Ovoga puta nalazimo se u Omladinskoj ulici kod fontane, gde je projekat pod nazivom Kultura u prolazu upravo otpočeo. Sam skupio i opet skopio, ove voli, ove nosi, ove razbija. Sa nama je domaćin kluba Evergreen i organizator ovog projekta Dragan Mirković. A vi gledate Lufting. Osnovni cilj ovog projekta je upravo interaktivna komunikacija sa građanima Kraljeva sa ciljem da ih podstaknemo da učestvuju u umetničkim doživljajima koje mi priređujemo i koje želimo da podržimo preko ovih izloga i preko našeg kulturnog centra. Panoji imaju ovako dvostruki značaj. U osnovnoj nameni oni su u formi zidnih novina, bit će otvoreni za kompletnu saradnju sa građanima. To znači, tu ćemo objavljivati i njihove pesme i kritike, pokušat ćemo da animiramo i stručne tekstove, stručne saradnike, znači, ali istovremeno nam je cilj i mlade da povučemo, da i oni napišu nešto i da se tu nešto događa. Druga namena je izložbeni prostor, znači, to će da bude mogućnost da se izlaže kao što je sad izloženo. Mi ovdje imamo presek nekih aktivnosti u klubu, čisto da prezentujemo rad kluba, ali u buduće moći ćemo tu da pravimo i izložbe kolekcionarskih. Vrlo brzo će se ovdje pojaviti neka kolekcionarska dela, u najavi je maketari aviona, tu će izložiti neke svoje makete, pojavit će se neke privatne kolekcije, nekih beznačajnih stvari kao što su igračke od Kinder jaja ili bilo šta. I ponovo pozivam građane, šta god misle da je tu, može da se stavi, neka dođe, mi ćemo to čas posla da organizujemo i da odradimo tu priču. I tako ih uvlačimo u jednu kulturnu sferu. Mi smo ostavili jednu omladinsku grupu dece, umetnički nastrojene dece, koja se zovu Deca Evergreena. Oni su sad u fazi konstituisanja u okviru našeg kulturnog centra i kluba. I kao što vidite, oni večeras, i ne samo večeras, i u buduće će povremeno izvoditi program, što će biti cilj radi toga da aktivno povučemo ove građane koji su dosta inertni, da ih uvučemo u kulturne događaje, da budu ne samo posmatrači, nego i učesnici. I evo, i ovom prilikom ću da ih pozovem, bilo koja vrsta umetnosti, kolekcionarstvo, pesnici, svi će moći da dođu ovde, da napišu svoju pesmu, da je prezentuju, mi ćemo da im pomognemo, možda ćemo napravimo neke krupnije događaje u kulturnom centru. Evo da iskoristim priliku da se zahvalim opštini Kraljeva koja je podržala novčano ovaj deo novca je dala opština, da se zahvalim Privrednoj komori zato što nam je dodelila ovaj prostor da ga koristimo za ove svrhe i imaju super saradnju strana, donirali su nam staklo za to i imamo dalje saradnju, tu se posebno zahvaljujem Zvonku i normalno članovima kluba koji su tu došli i podržali i ovoj predivnoj deci koja sad odrađuju priču o kulturi u Kraljevu. Na ovaj način želimo baš da uvučemo građane kroz neku interaktivnu komunikaciju, da ih uvučemo se bave kulturom. Znači da oni sami budu neki deo koji će da se bavi, da nešto odrađuje, to će ih privući za neke mnogo kompleksnije stvari, profesionalna dela i tu će se pravi spona, a onda ćemo da povučemo i decu koja će da budu mladi naraštaji, koji će da preovladaju ove nekulturne stvari koje se događaju, nekulturne, i uvešćemo neko naše društvo u nekim daljim, kad odraste ta mlada generacija, to će da budu neki drugi tokovi nego ovi današnji. Evo još odjednom pozivam kompletno sve građane Kraljeva, ako ne, neka postaknu i svoju decu, da ih skrenemo sa pozicija samo kafića i samo nekih levih događanja koje se uglavnom prate sa praznim hodom.